Ekipa TV Resava je 4.7.2017. godine u Beljajci u porti Bele crkve. Povod posete je etnofestival Bela crkva, koji se održava 15. i 16.7.2017. Festival podržava lokalna samouprava Despotovac. Gosti dana iz udruženja građana su Ilija Margaranović, Dragan Mijajlović, kao i vlasnik poseda kod Bele crkve, Volica i Bora Margaranović. Oni su glavni organizatori festivala, izvođači svih radova oko uređenja prostora oko Bele crkve. Veoma su pozitivno nadahnuti, u izuzetno dobrom raspoloženju, što pričinjava posebno zadovoljstvo videti ih. Posetama po Srbiji, festivalima raznih kalibara, od folklornih folklorijada, raznih festivala etno hrane, bukvalno sve što se tiče etno priče u Srbiji pokušavamo da posetimo. I idemo na festivale, ne samo u ovom delu, idemo po Šumadiji, idemo čak Rekovac, idemo Petrovac nam, idemo Bor, idemo Kučevo, na kraju krajeva, idemo, sad smo pozvani na festival u Rekovcu, prođe kraju Šumadiju kao gosti, kao izlagači, onda idemo dole Sremske opštine sa kojima smo i Bratimljani, Kovin, takođe Bratimljani smo, imamo drvo prijateljstva zasađeno, Surčin, Sremska Mitrovica, Bačka Topola, čak na krajnjem severu, da ne kažem, naše lepe Srbije, tako da se trudimo, oni se trude da mu uzvrate posetu i zato čekam jako, jako dobar odziv. Mislim da tu vašu ideju vrlo pomno prati vaš drugi prijatelj, Dragi Mijajlović, koji je ovde srcem i dušom i na osnovu razgovora dok se nije uključila kamera i ovog momenta vidim da ovo radi kao da je u svojoj kući. Samo jednu rečenicu. On je inače tvorac, jedan od tvoraca i idejni tvorac ovog festivala kao i likovne kolonije koja se održava u septembru mesecu, tako da je njemu pripadaju sve zasluge za ovo što se dešava i do sada, a nadam se i buduće. Još jednom, hvala dragi. Nešto da nam kažeš o festivalu i uopšte o Beljajci i domaćinu ovog imanja i posebe. Pa ja bih prvo vam se zahvalio na uvodnoj reči koje ste otvorili diskusiju sa mnom. Posle takvih najava čovjek se i naježi od toliko tih pohvala. Ne bih ja sebi pridao toliko tog značaja da nisu ovi ljudi ovde koji su pored mene. Jeste to bila neka moja ideja i to, ali ideju možeš lako dati ako nemaš s kim da je sprovedeš. Džabe je ideje i svega. Ovde se našla jedna ekipa koja je prvoshodno da održi tu tradiciju koju smo mi započeli pre 6 godina, a cilj je bio da se ovo mesto ovde, koje je od kulturno-istorijskog značaja za opštinu Despotovac, ne zaboravi. Znači, ovde je pretila opasnost da građani uopšte i ne znaju, a žive na teritoriji opštine Despotovac, ne znaju gde je Bela crkva, koja potiče, kako predanja govore, potiče iz 14. veka. Čak je starija od manastira Manasije. I onda došao sam na tu ideju, kad sam ja pre 7 godina, ja sam dolazio ranije kao učenik osnovne škole, dolazili smo tada u to vreme ovde na ovim prostorima, ali kad sam pre 7-8 godina došao ovde, vidim da je ovo stvarno mesto gde narod i treba da se okuplja, posebno vernici, i da ne zaborave Belu crkvu. Morali smo da dođemo do neke ideje da narod dolazi i dogovorili smo se, obzirom da u opštini Despotovac nema takve manifestacije, ali nije bilo ni u Srbiji da se promoviše najbolje jagnje, a mislim da Resava i resavski kraj trenutno ima najbolje jagnje u Srbiji. Čak smo, to sam i nedavno na KCN-u u televiziji govorio, da smo bolji od Pirota, gde je bilo poznato pirotsko jagnje. Šta je još bitno ovde?
na ovim prostorima, bitno je da imamo malte ne i najbolji resavski sir. Zašto stalno spominjem reč resavski? Pa prostor na kome se mi nalazimo nije više sad samo jedno selo bitno, nego bitna je cela opština. I zato smo došli na tu ideju da promovišemo Resavu, resavski sir i taj naš turistički potencijal koji mi imamo da ponudimo i gostima, a i našim građanima, a posebno našim gastarbajterima koji stalno žude za nešto domaće, za nešto etno koje smo mi malte ne zaboravili. Ovim festivalom se vraćamo na ono što su naše bake spremale i što svi volimo to sad, svi žele. Domaćin ovog poseda Bora Margaranović, kog sam poznavala, ali nisam znala da je on vlasnik celokupnog poseda oko Bele crkve. Mislim da ste veoma srećni što su se pojavili ovakvi ljudi koji su vama dali i motiv i verovatno volju za sve to. Mimo fizičke pomoći mislim da treba neko, sam čovek ne može ništa da uradi i drago mi je da živite u ovako lepom kraju. Verujem da se divno osjećate, posebno kad se zbiva sve što se zbiva u vašem kraju. Pa, jedne prilike dok smo slavili Svetog Ilije, bilo je to gore u šumi, dragi Mijajlović išao, kružio i kaže, ja sam došao do jedne ideje. Koje si ti ideje došao sad, što kaže, imaš da jedeš, da piješ ovde, što kaže, mi će tu da napravimo jedan festival. Ajde da vidimo i taj tvoj festival. Nije mi apsolutno pao na pamet da i ti reči etno festival, šta to znači? Jedno smo učestovali u hali sportova u Despotovcu, tu smo se malo nakupili, sve što smo imali, smo nosili i pošlo nam je za ruku. Nismo ni znali u principu šta hoćemo i kako to da izvedemo. Niste bili svesni šta je to. Međutim, narod je rekao svoje. I krenuli smo malo po malo, eto dokle smo došli.